Znaš što, odavde se emituje i program u inostranstvo. Prišalo se odavde, komunisti prišali da su mogli kao celu Evropu odavde da gaze. Evo, Čiču, šta kažeš, Čiču? Šta kažeš, kako ti se čini odavde sve? Ima jedna lepa staza tu kroz ovu šumu, ide gore do one druge antene, isto mnogo lepa staza. Što lepa staza, znači, meraka lepota živa. A ti si išao tu, po tu stazu? Znaš gdje je on dole? Znam, ona krivina. Da, tu, po taj put sam išao. Ideš se peške do tamo. Da, tu što ima lepa staza, to lepota živa. Da te antene gore, či stvarno lepo. Lepo i šumi i drveće. Ma gledaj bre, koji je ovdje toranj. Sve se vidi. Da li u funkciji ovaj stari toranj, majke? Nije, ma jest. Ne znam. Ma radi on, eno ga biže Pa ima neku funkciju, on, sigurno. Možda za radio program. Moguće. Možda se ga ubacili u radio. Ima neku funkciju. Tebe ne može da upati. Hvati mene Čiču. Ima njeg. Evo. Slike nas. Mora budemo preko interneta. Obavezno. Ajmo jednu sliku da odradimo. Kamen i stena kao u Crnu Goru. Samo stena i kamen. Ne, ovo je rodno. Ovdje možeš da živiš. Da, apsolutno gdje možeš da živiš. Imaš sve što ti treba. Znači ima voda, ima hrana, ima sve. Samo ovako, znaš, koja je lepota. Sad ga snimam. Visina i da nema prostranstva. A gledaj, nisam znao da ovo prema Vlasovu. Ja nisam dolazio ovdje nikad, pošteno. Eto. Nisam nikad dolazio ovdje. Prema Vlasovu A nisam. pogledaj dole rodna polja naša, kako to sve rodno, plodno, to ništa nije. Ja snimam se, čekaj. Umjesto da se slika. A da. Može i snimak, nema veze. Nema veze, pa još bolje, nek ima i tonski i video zapis. Evo, osvojili smo Osvojili smo vrh, stojimo baš Četnici, na vrh Ravnogorci Jastrebca. i na Jastrebcu. I možeš poslije da snimiš antenu da vidu, jer tako napravi krug. Malo tamo pezak. Evo antena tu iza Ubati nas. antena, tako da se vidi antena, da ne kažu lažemo. Da, taman, Da posle, ne to je kažu, to. no oni se slikali u Kojčinovac. Na čukar. Ma čukar se slikali, to budale. Da, šta će. Eto. To je to. Idemo dalje. Vraćamo se kući. Idemo, toliko je bilo za danas. Ali bilo je ekstra i lepo vreme, sve nas je poslužilo. Sad idemo kući.